Yeah. Yan rampa. Jedni su kuti na mid. Samo jedan ovde. Idu za kao, a nije uz. Dobro, pinki. Ima neki van wave rampi. Još jedan ovde. Uću ja, da da, temple. Iza sajta, fuck. To je flash from cave. Cave je vjerovat. Ma nije cave. Sniper imaš po kratu. Gde? Ili mora igrati bliže tamo na početku, nemoj da im daješ toliko prostora, brate. Ne, treba puška. Nema puška. Jesi čuo, Mili? Nisam sad, reci. Imaš tajming da uđeš tamo, brate, onu drugu sobicu.